U Kulturnom centru Zrenjanina od danas pa do 8. oktobra održava se Nedelja arhitekture. U okviru programa planiran je niz događaja posvećenih unapređenju, afirmaciji arhitekture, urbanizma i kulture prostora. A više detalja nam donosi Tanja Krunić. Tanja, kaže nam šta nas to očekuje u narednim danima. Jovana, već večeras od 19 časova ovde u izložbenom salonu Kulturnog centra biće otvorena jedna interesantna izložba. Mi smo prekinuli sada moje sagovornike koji su vredno radili na postavljanju izložbe kako bi sve bilo spremno za večeras, pa ćemo od predsednika Društva arhitekata Zrenjanina čuti šta nas to očekuje večeras, šta će sve na ovoj izložbi biti predstavljeno. Dobro jutro, radite vredno, šta nam priprema? Tako je, kako ste najavili, večeras u Kulturnom centru Zrenjanina se održava izložba pod naslovom DAZ Retrospektiva u organizaciji Društva arhitekata Zrenjanina. I kao što vidite, pripreme su u toku, a imaće priliku da izlažu članovi DAZ-a, arhitekte, autori i koautori, sa nekih 30 plus projekata različite namene, realizovanih ili nerealizovanih, a za prethodni period od 50 godina. Dakle, izložba je retrospektivnog karaktera i jedan od ciljeva izložbe je da prikaže i način promišljanja i prezentacije arhitektonskih projekata, što smatramo da je dosta sagledivo, obzirom da su projekti koncipirani hronološki od mlađe, srednje i starije generacije kolega arhitekata. Dakle, izložba se otvara večeras, kao što ste najavili, u 19 časova i to je prvi dan programa u okviru ukupne manifestacije Nedelje arhitekture, koja se održava, dakle, jubilarno, povodom 25 godina osnivanja društva, a nešto više i detaljnije o samom programu će vam reći moja koleginica, potpredsednica društva Milica Kovač. I pre nego što nam Milica predstavi ceo program, vi gledate ovde kako ćete podeliti ove segmente, hoće li biti posebnih celina ove izložbe? Hoće. Dakle, izložba je koncipirana na način da u ovom prvom segmentu, kako ste ga nazvali, su arhitekte sa prethodnim realizacijama u poslednjih 10 godina, dakle arhitekte srednje generacije, dakle u ovom središnjem delu je promocija mlađih kolega, a sa naše desne strane u ovom završnom trećeg segmentu su pretežno kolege seniori sa realizacijama iz 70-ih, 80-ih godina. Hvala vam, a kao što je moj sagovornik najavio, imamo i sagovornicu. Milice, dobro jutro. Dobro jutro. Evo, čuli smo večeras u 19 časova izložba, ali šta nas očekuje do kraja ove nedelje? Dakle, svaki dan je već isplaniran i brojne aktivnosti i one čak posvećene najmlađima. Tako je. Spremili smo program za celu nedelju, znači pored večerašnjeg otvaranja. Nastavljamo sutra sa predavanjem kolege Lazara Kuzmanova iz Novog Sada. Zatim u sredu imamo autorsko vođenje kroz izložbu gde će svi zainteresovani moći da dođu, da detaljnije pogledaju projekte i gde će kolege koje su učestvovale moći da im pruže neke informacije dodatne. U četvrtak imamo strukovnu tribinu koju ćemo uređivati kolega Stevan i ja i odnosi se na temu višeporodično stanovanje. Tu temu smo izabrali zato što je dosta zanimljiva, svima je pristupačna, svi su na direktan ili indirektan način povezani sa njom, tako da smo zamislili, pozvali smo tako da kažem, sve učesnike koji učestvuju u tom procesu, od projektanata, izvođača, investitora, korisnika, direktnih urbanista, da dođu i da mogu da kažu neko svoje mišljenje, neko svoje viđenje tog stava i da pitaju nešto, da malo diskutujemo eto o tome. U petak imamo još jedno predavanje. To je kolega Mladen Krekić koji će održati predavanje na temu arhitektura turističkih kompleksa.
Da kažemo za subotu, šta nam se očekuje sa najmlađim? Tu je da strukovna radionica koju će voditi koleginica Aleksandra Jevtić i gde će se uz neke arhitektonske elemente koje smo pripremili moći da se uradi ta radionica, da svako dobije neki svoju kućicu, odnosno objekat, i kad se na kraju sve to sklopi, dobit će se jedan grad po našoj meri, kako se zove ta radionica. Pozvana su deca iz osnovnih i srednjih škola, ali naravno svi su dobrodošli i otvorenog je tipa. Nedelju arhitekture završavamo projekcijom jednog dokumentarnog filma u nedelju, koja se bavi intervjuima arhitekata koji su trenutno aktualni, odnosno angažovani u gradu, i naravno ovaj akcenat je na starim kolegama koji su imali prilike da rade u vreme osnivanja društva, tako da je jako zanimljivo da se čuje i neko njihovo mišljenje. I zatvorit ćemo nedelju sa jednim malim koktelom. Hvala vam mnogo. Važi, hvala vam, prijatno. Čuli smo, dakle, od danas, od 19 časova, kada će biti otvorena ova retrospektivna izložba, pa do nedelje, nedelja arhitekture u Zrenjaninu i 25 godina društva arhitekata našeg grada. Za ovo jutro, toliko iz Zrenjanina. Studio. Hvala Tanja na svim javljanjima za ovaj jutarnji program.